Spoštovani gostje, dobrodošli na, mirno lahko rečemo, svetovni premieri. Namreč, en izmed najboljših košarkarskih trenerjev vseh časov, Željko Obradović, bo danes prvič v svoji karieri, ki je izjemno in nenavadno uspešna, govoril izbrani skupini poslovnežev. Govoril bo seveda o svojih izkušnjah, ki jih ima kot vrhunski košarkarski igralec, prej in kasneje in še vedno vrhunski košarkarski trener. Veste, da je definicija za najboljše trenerje, ne samo v košarki, pač pa v športu, to, da so voditelji, da so izvrstni trenerji in da so izvrstni menedžeri. In tukaj vidimo, da obstaja veliko usporednost tudi z vašim delom, čeprav med nami vidim tudi košarkarje, med njimi tudi dolgoletnega soigralca in zdaj trenerskega rivala Željka Obradovića, Jureta Zdovca. Dobar dan vam in vsem drugim. Prvi pa bo nagovoril zbrane predsednik gospodarske zbornice Slovenije, gospod Samo Hriberčič. Izvolite. Lep pozdrav vsem skupaj, še posebej vam, gospod Željko Obradović. Za nas na gospodarske zbornici, gospodarstvenike, je izjemen privilegij, da vam bomo lahko prisluhnili. Najbrž ga ni menedžerja oziroma lastnika, ki si ne bi imel in želel imeti v svoji sredini tako izvrstnega menedžerja, kot ste to vi na športnem področju, v košarki, ki je v Sloveniji verjetno šport številka 1. Ampak seveda, danes vam bomo prisluhnili prav zaradi tega, ker nas res zelo zanima, kako uspete motivirati, kako uspete zagrabiti tisti potencial, ki ga ima vsaka ekipa za to, da postane zmagovalna. Kajti če kdaj, potem mi v tem trenutku v Sloveniji, tudi v gospodarstvu, potrebujemo prisluhniti takim strokovnjakom, takim izjemnim osebam, ki so sposobni seveda narediti v najbolj kritičnih trenutkih tisto, kar je potrebno, da na koncu so vsi zadovoljni, predvsem pa, da ekipa zmaga. In zato si res želim prisluhniti vašim izkušnjam, še enkrat iskrene čestitke k vsem vašim dosedanjim rezultatom in srečno še naprej. Zdaj pa za govornico vabim še gospoda Mira Smrekarja, ki je direktor podjetja Adecco HR, ki je sogostitelj današnjega dne, je tudi ponosni pokrovitelj Košarkarske zveze Slovenije in veste, da košarka je en izmed športov številka 1 v Sloveniji, bo pa Slovenija seveda gostila tudi Evropsko prvenstvo v tem športu leta 2013. Izvolite. Dobar dan. Spoštovane dame in gospodje, cenjeni poslovni partnerji. Hvala lepa za vašo udeležbo in verjamem, da je to, kot je bilo napovedano, za strani mojega soorganizatorja, gospoda Sama Hriberčiča iz Gospodarske zbornice Slovenije, da se bomo danes marsikaj novega naučili. Ko sem razmišljal, kaj bi lahko danes tukaj jaz povedal v taki družbi, sem se odločil, da bom izjemno kratek. Kaj naj povemo od našem gostu, od našem govorniku, da ga predstavimo skozi uspehe, skozi njegovo metodo dela, skozi njegovo osebnost. In prišel sem samo do 2 stavkov, ki mogoče lahko povzameta tako izjemno osebnost. To je, včeraj mi je zopet podatek, da je v 12 letih s Panathinaikosom sodeloval v 27 velikih finalih in zmagal kot neverjetnih 22 finalov. Mislim, da ni mnogo takih posameznikov, ki ima podobno statistiko. Ko ga poslušamo in gledamo, vidimo v njemu strast, ljubezen do košarke in tudi delovnost. Verjetno vloga trenerja v klubu ni nič drugačna, kot je vloga nas, menedžerjev in kadrovnikov. Kje se začne? Dobiti zaupanje lastnikov, selekcionirati pravi tim ožjih sodelavcev in potem še najbolj pomembno, kako izbrati prave svoje igralce. Resnični problemi so pa seveda v vsakodnevnem življenju. Zmagati vsako tekmo, pritisk javnosti, verjetno tudi lastnikov, sponzorjev na rezultate, trofeje, sezone, poškodbe, zamenjave igralcev, odhodi. Vse to si verjetno lahko vsak od nas preslika v vsakodnevno poslovno življenje. In ko nam vi, spoštovani poslovni partnerji, zaupate iskanje vaših sodelavcev, smo v Adeccu pred izjemno odgovorno nalogo. Kako v kratkem času najti osebo, ki zna, zmore in ustreza vašemu okolju. Rezultati v Adeccu pokažejo, da imamo te izkušnje in to znanje, da najdemo tiste ljudi, ki predstavljajo dodano vrednost za vaše podjetje. Se pa še vedno učimo in ni na stran priznati, da se učimo tudi od gospoda Željka Obradovića.
gospod Željko Obradović, najlepša hvala v osebnem imenu Adeka, da ste si vzeli čas, prosti čas dejansko in predstavljate svoje izkušnje današnjemu občinstvu. Vsem skupaj želim en lep in nepozaben dan. Hvala. Zdaj, preden čisto na kratko udeležencem današnjega dne, ki morda niste tako doma v košarki, povem o Željku Obradoviću samo še ena tehnična obrazložitev. Pogovor bomo izvedli v srbščini, ki je materin jezik današnjega gosta. Pripričan sem, da ta jezik vsi toliko obvladate, da boste razumeli sporočilo. Sicer ni pravi, da je treba Željka Obradovića samo gledati in boste vse razumeli, seveda ga je treba tudi poslušati. Če bi bile kakšne težave z razumevanjem, mirno dvignite roke in bomo poskušali stvar razložiti čim prej, dokler je še vroča. Zdaj, kdo je Ženimir Željko Obradović, današnji gost, en izmed najuspešnejših jugoslovanskih igralcev košarke v 80-ih letih, skupaj z Juretom Zdovcem je bil dobitnik srebrne olimpijske medalje 1988, svetovni prvak v Argentini leta 1990. Že v svoji prvi sezoni kot trener je s svojim klubom, beograjskim Partizanom, za katerega je dolgo igral, začel je sicer kariero v Čačku, pri Borcu, to je treba vedno poudariti, osvojil naslov evropskega klubskega prvaka leta 1992 in ta naslov je še s 3 različnimi klubi do te sezone osvojil še 7-krat, torej skupno 8-krat, s 4 različnimi klubi iz 4 različnih okolij, s Partizanom doma v Srbiji, kasneje z Juventutom iz Badalone, gre za sloviti katalonski klub, potem z madridskim Realom, še enim španskim klubom, ampak iz malce drugačnega okolja in nazadnje 5-krat s Panathinaikosom iz Aten. Kjerkoli je deloval, je zmagoval. Tudi v Italiji z Benettonom, kjer je osvojil pokal Saporta. Bil je ne samo in še vedno je izvrstni klubski trener, tudi iz reprezentanco nekdanje Srbije in Črne Gore je bil izjemno uspešen, bil je svetovni prvak, bil je evropski prvak in osvojil je srebrno medaljo na poletnih olimpijskih igrah v Atlanti leta 1996. Gospe in gospodje, Željko Obradović. Dobro, gospodine Obradoviću, možda prvo pitanje za početak. Kako se osjećate u fotelju? To nije baš jedan rekvizit košarkarskog trenera. Da, običajna situacija za mene, ali evo tu se ko ste rekli prvi put imam veliku zadovoljstvo i veliku čast da mogu ovako na skupu da se obratim i želeo bih da iskoristim priliku za zahvalim kompanija Adeko i pogotovo gospodinu Miroslavu Smekaru na ovom pozivu. Kad smo igrali sa Olimpijom u Evropskoj ligi pre par mjeseci, došlo je do prvog našeg sastanka i rekao sam da ja to nikad nisam radio, ali da bih mogao da probam da, ne da održim predavanje, da ispričam neke stvari koje ja kao trener radim i u ovih 20 godina koliko se bavim ovim poslom, šta sam radio da bih došao do ovih rezultata koje ste vi već tako lepo pročitali. Rekli smo malo, mislim, rezultata, bilo puno više, ali nemamo toliko vremena, samo 45 minuta da razvojem, tako da, mislim, sve mi potrošite da nabrojimo sve. Ajmo od početka. Rekao sam, vi ste bili odličan igrač i onda ste odmah prešli u ulogu trenera. Šta je to značilo za vas? Koliko se promijenila percepcija košarke od trenutka kad ste bili igrač u ono kad ste postali trener? Dobro, pošto već sam pomenuli da smo gospodin Jure i ja igrali zajedno, moram da kažem da ja naravno nisam bio to kvaliteta kao što je bio Jure, on je bio mnogo bolji igrač od mene. Ali sam ja imao sreću da igram u toj generaciji zaista vrhunskih igrača, da ne nabrajamo sve iz te generacije od kojih sam također učio u tom periodu kad sam bio u reprezentaciji. Ono što je tadašnji selektor i moj veliki prijatelj Dušan Ivković prepoznao je bilo to da kao neko ko ima najveće moguće iskustvo na toj poziciji playmakera mogu da pomognem tim igračima da igraju još bolje i da se napravi ta atmosfera koja je neophodna za uspjeh svakog tima ili svake reprezentacije. I upravo mislim da je uloga u toj reprezentaciji moja bila u tom smislu. 1991. godine bili smo na pripremama za čuveno evropsko prvenstvo u Rimu
i vratili smo se u Beograd na jednu večer samo da prespavamo kad je stigao poziv od Dragana Kićanovića, tadašnjeg potpredsjednika Partizana, da preuzmem ekipu. Bez obzira što sam ja trebao da budem u Rimu kapitan te reprezentacije, znali smo da imamo veliku šansu da osvojimo zlatnu medalju, da ja podignem pehar, to verovatno svaki igrač sanja, ali moja želja da se bavim trenerskim poslom je bila ogromna i ja sam praktično tu noć rešio da prestanem da budem igrač i da postanem trener i kad sam negde ujutru oko 4:30 se vratio kući i rekao mojoj ženi da sutra ujutru ne putujem sa ekipom i da ću da budem trener, pogledala mi je rekao ti si malo više popio. Rekao da mi ona apsolutno nije verovala, kao što nijedan moj prijatelj nije verovao da ću takvu odluku da donesem. I samo mali broj ljudi je bio svestan te situacije. Jedan je Dragan Kićanović, drugi moj prijatelj s kojima sam igrao u Partizanu, Milenko Savić, koji je postavljen za direktora klubu u trenutku kad sam ja postavljen za trenera. Ono što je u tom trenutku bilo izuzetno važno meni je da su ljudi komentarisali taj moj potez na način da ja nemam iskustvo i da je gotovo nemoguće da ja mogu da treniram nekog s kim sam do juče bio u slačionici. Moje kolege s kojima sam igrao, da ja nemam taj autoritet i da neću moći da izdržim dugo na tom poslu. Međutim, ja moram da kažem i danas imam jedan razgovor izuzetno lep s jednim novinarom na temu da sam ja već kad sam imao 20 godina u mom rodnom Čačku trenirao decu. I bio siguran da ću jednog dana budem trener. To mi je bila velika želja. Ja mislim da u našim životima ako neko radi posao koji voli da je to velika privilegija. Da je to nešto što je najlepše. I na sva pitanja tipa gde nalazim nove motive, ja odgovaram da svaki dan kad odem na trening prepodne da se nađem s mojim igračima, ja se osjećam veseo i radostan. I to je cijela suština, da uživate u poslu kojim se bavite. Ali da se vratim na ovo prvo pitanje, na početak razgovora. Kada sam preuzeo ekipu, bukvalno prva 3 mjeseca nisam spavao. Pripremao sam se za svaki trening na način da jedino što je važno, da bih ja izgradio autoritet kod mojih bivših saigrača, sad već igrača, znali su kakav sam čovjek, s te strane nisam mogao imati problem. Bio sam stariji od njih, bio sam na neki način vođa kao kapitan te ekipe Partizana. Međutim, ono što sam znao je bilo da bilo koju vežbu na treningu kada, ako mi budu postavili pitanje, ja nemam odgovor, da je to kraj moje karijere kao trenera. I ja sam, znači, razrađivao trening od svakog najminimalnijih detalja, bio spreman na bilo kakvo pitanje sa strane igrača. I mislim da je to jedini autoritet koji trener, pravi autoritet koji svaki trener ima. Da dođe u situaciju da ga neko od igrača nešto pita na treningu, ako nema odgovor, odmah se oni skupe na treningu ili slačionici i počinje priča. Ne zna, nije uradio ovako, nije uradio onako, tako da mislim da je to nešto što je bilo izuzetno važno na početku moje karijere, da sam ja to shvatio. A naravno, to sam shvatio zato što sam imao iskustvo da radim sa pokojnim profesorom Aleksandrom Nikolićem, koji je bio čovjek koji je meni izuzetno pomogao u te prve 2 godine radeći Partizana. Dobro, ako mogu da rezimiram, dakle, odluka da ste postali trener, ovo niste se konzultirali sa suprugom, to mislim, to je općenito, možemo, ne treba da se konsultuje sa suprugom. Što manje to bolje. Dobro, to će mislim da svi zapamtite. Onda druga stvar, da li ste već u vreme kad ste igrali, razmišljali kao trener? Dobro, bili ste neke vrste produžena ruka trenera na igralištu, ali da li ste ovako intimno već razmišljali na igralištu kao što razmišlja trener? Pa jesam, evo i drago mi je, mogu ponovo, zato sam i pogledao Jurete, u 88. godine olimpijadi, pošto Duda Juković je zaista specifičan čovjek i trener, i u tom trenutku su počeli neke nove stvari da se rade u košarci i onda sam ja zaista imao zadatak novim mlađim igračima, objašnjavam neke stvari šta gospodin Juković hoće i šta bi bilo ono pravo da oni rade. Razmišljao sam i bio sam produžena ruka njemu kao treneru, kao što sam bio i u Joševiću u Partizanu, i ono što je veoma važno sa ove distance sad, veoma mi je jasno bilo i tada, sada još više, svi treneri s kojima sam radio, koliko su dobre stvari radili, ali i koliko su i loše stvari radili.
sad kad se vratim, kad se setim nekih stvari koje smo radili kao igrači u to vreme, to je zaista bilo nešto što je bilo nepotrebno, ali bilo je naravno i trenera koji su ostavili veliki trag na meni, a to su sigurno profesor Nikolić i Ljuda Juković. I verujte mi da od trenutka kad sam počeo da razmišljam ozbiljnije, da želim da radim jednog dana, nije bilo treninga da ga nisam imao zapisano. Znači pravo, ako smo na pripremama bili, ako se vratim kući post treninga, to postoje sveski dosijeji svega onoga što sam kao igrač radio sa svim trenerima koji su me trenirali. Dobro, sad samo da objasnim, onda ste već u prvoj sezoni osvojili Evropski kup, dakle kup šampiona, što je bila tada Početnička sreća. fantastična senzacija u nekoj dramatičnoj završnici i od tada niste se zaustavili. Pobeđivali ste, ali što je isto zanimljivo i što je normalno u trenerskom poslu, da ste promenili puno sredina. Sad, kako ste vi birali, strategija birane sredine u kojoj ćete raditi? Da li ste vi, recimo, to već preanalizirali, stalno razmišljali, to je sredina za mene, ova sredina ne valja, pošto... Dobro, logično, Partizan je bio sredina za mene, s obzirom da sam igrao 7 godina i da je sredina u kojoj sam trebao da počne da radim bila apsolutno meni poznata. I tu kakav je Partizan imao da se odbije, ako sam već imao tu ambiciju da krenem da radim kao trener. Ono što je veoma važno, ja sam malo našao i početnička sreća, međutim, taj tim Partizana je bio najmlađi u istoriji Evropske lige koji je osvojio nastup ovakve Evrope. To su bili momci koji, 6 od njih nikada nisu putovali u inostranstvo. A mi smo zbog sankcija koje je tadašnja zemlja imala morali i bili prinuđeni da igramo sve utakmice Evropske lige van Beograda u Fuenlabradi. Izabrali smo Fuenlabradu, jedno malo mesto pored Španije, pored Madrida, izvinjam se, gdje smo igrali, ja sam igračima rekao da je mnogo važno da moramo da kupimo publiku već na prvoj utakmici. I onda se desio jedan neviđeni apsurd životni da publika iz Fuenlabrade, kad smo igrali protiv Estudiantesa, bili smo istoj grupi koji je tim iz Madrida, 50 km od Fuenlabrade, oni su navijali za nas. Navijali su i za Juventud, koji je iz Badalone, ali to je već Katalunija, pa postoji ta neka relacija Madrid-Katalunija da se baš nešto ne vole. Ali i dan danas kad se otvore dosijeji, vidi se da je španska štampa to propratila na način kako je moguće da Španci navijaju za klub iz Srbije, a navijaju za svoje. Međutim, to je bio odnos jer smo mi veoma često izlazili u susret ljudima iz Fuenlabrade i recimo sećam se da pred zadnji trening su tražili da otvorimo salu i došlo je negde oko 3.500 dece na naš trening. Čak su našli podatak da je našem igraču Daniloviću taj dan bio rođendan i doneli su tortu na teren. Da možda mislite kakav je to odnos bio i kako smo se mi osjećali kad ne igraš u kući imaš podršku nekih drugih ljudi. I naravno kad smo prvi put dobili priliku da igramo u Beogradu play-off utakmicu također protiv mog prijatelja Jureta, on je igrao za Kinder, pozvali smo te ljude da budu gosti naših Beograda. I kad se sve to završilo, ja sam odmah kao trener imao ponudu da idem da radim na inostranstvu. To su bili već ozbiljni evropski klubovi. Naravno, u odnosu na poređenje neke uslove koje sam imao, financijski uslov, koje sam imao Partizanom, nije moglo se porediti, međutim, meni to nikad nije bilo bitno i kad sam seo i razmislio sam sa sobom, a i s nekim prijateljima, do čijeg mišljenja mi je uvek stalo i mislim da je to mnogo važno da u životu imate nekoga za čije mišljenje ste sigurni da će nam da pravo mišljenje. Rešio se da ostanem još godinu dana u Partizanu isključivo iz razloga da radim sa profesorom Aleksandrom Nikolićem, da napredujem još kao trener. Jer sam naravno bio svestan da sam daleko od toga da ja sve znam, bez obzira na taj rezultat prve godine koji smo napravili, mislim da mi je to bila zaista veoma dobra odluka. Posle toga su došle druge stvari, ti moji prijatelji između ostalih i Kićanović i Savović su me savjetovali posle druge godine da idem u inostranstvo, došla je ponuda Juventuda iz jednog jedinog razloga što te druge godine situacija u Beogradu i u Srbiji u mom klubu je bila takva da bez obzira što sam ja imao kao neki garantan ugovor da apsolutno, kako bi mi tad rekli, ni jedan dinar nisam dobio. Znači radio sam besplatno. Je bila takva kriza da jednostavno nije bilo novca. Čak i neke premije koje sam ja uspio da izvestujem da dobiju igrači,
Ja nikada nisam uzeo premiju ni za Evropsku ligu, ni za jednu titulu koju sam osvojio, ali naravno da mi nije krivo zbog toga, jer da nije bilo Partizana nikada ne bi došao u situaciju gde sam sad. Partizan mi je pomogao da dobijem šansu da radim kao trener i da posle toga idem u ove sve velike evropske klubove koje sam više po intuiciji birao, a manje po tome što sam znao konkretnu situaciju. Dakle, niste puno znali u tim klubovima, osim recimo košarke, kad ste odlazili onako? Pa evo, recimo, za informacije u Juventusu sam dobio upravo od Bože Manjkovića, koji je pre toga radio u Španiji, Barceloni, i on mi u jednom razgovoru u Beogradu pričao i čak na pomen da idemo da razgovaramo sa Juventusom, on mi predložio njegovog advokata da me on sačeka i da mi on pomogne oko tog transfera. Ispostavilo se da taj čovjek danas je moj najbolji prijatelj u Španiji koji imam, da smo prijatelji eto koliko, nekih 18 godina i da ta preporuka Bože Maljkovića je bila nešto što je bilo izvanredno. Senzacija je bila da bi rekli, recimo sada da je već tada Bože Maljković rekao da će 2011. godine preuzeti slovensku reprezentaciju, ali nije je očigledno da. Ne, evo, možemo pitati gospodina Remsa. Dobro, Bože Marković namreč selektor slovenske reprezentance. Sad, kad ste vi dolazili u nove klubove, vi ste naravno zatekli jednu situaciju, igrače, vi ste uvek sa klubovima sa kojima ste radili pobeđivali. Sad, kako ste baratali sa igračima koje ste zatekli u klubu, koji nisu bili vaši, koji niste vi odabrali? Kako ste onda gradili jednu pobedničku ekipu i sa novim ljudima koje ste vi doveli? Pa evo, reći ću vam, prvi odlazak u Juventus je na neki način bilo nešto što je zaista za mene bilo važno. Pod broj da nisam govorio španski jezik, ali sam ga naučio tako da sam za 3 mjeseca držao konferencije štampa na španskom jeziku. Otišao sam nekih mjesec i pol dana pre nego što sam počeo pripreme i da bi shvatili mentalitet nove sredine, ja sam održao 2 treninga juniorima Juventusa i želeo da izaberem od njih nekoga ko bi možda mogao eventualno pomogne i da bude kandidat, da bude član prvog tima Juventusa. I kad sam im rekao posle tog dugo treninga da sam ja u Badaloni, da sam na raspolaganju svima koji žele da treniraju, oni su me gledali kao da sam pao s Marsa. Zato što je apsolutno u leto bilo pravo svakog pa i mladog igrača da prestane da radi i da ne radi. Naravno, da niko nije želeo da radi. Ja sam bio strašno zbunjen, pošto ovde na ovim prostorima znamo da je leto period kad igrači najviše napreduju i kad je to praktično period kad individualna tehnika je nešto što svaki igrač mora da ulaže u toku leta da bi napredao, da bi igrao bolje. To je bilo tako. Drugi šok sam doživeo kad sam počeo pripreme, pošto oni nemaju klasične planinske pripreme kako mi volimo to da radimo, da odvedemo igrače na planinu, da budemo zajedno 15 dana, da pravimo taj timski duh, da se upoznajemo, da kontrolišemo ishranu, da kontrolišemo sve ono što je bitno za pripremni period. Toga u Španiji nije bilo, jer nisu navikli, naravno da su mi rekli zaboravljaju to. I onda smo po najvećoj većini počeli da radimo u Badaloni, gde sam ja pomerio jutarnje treninge za recimo 9 sati, to je bilo strašno običajno za njih. A onda uveče se skupio predsjednik i par ljudi iz kluba, gde sam ja održao jedan apsolutno normalan trening za pripremni period i kad sam završio trening, oni su me pitali jesam ih to nešto kaznio, jesam to nešto ljut. Tako da je to mentalitet na koji sam ja naišao. I onda kad naiđete na takve stvari, ne možete da idete glavom kroz zid. Vi morate da se prilagodite u sredinu u kojoj ste došli, da probate da s tim ljudima nađete zajednički jezik, da probate neku filozofiju za koju vi mislite da je ispravna, da je podelite sa drugima i da vidite šta je ono što oni očekuju od vas. Sljedeća stvar je bila da na svakom ručku, bilo da je pred utakmicu ili posle utakmice, za igrače je bilo sasvim normalno da uzmu i da popiju čašu vina ili jedno pivo. To dok sam ja bio trener u Srbiji je bilo nešto. Pošto znate kako to kod nas ide, nema da se zaustavi na jednoj čaši, nego pravimo žurku i to je to. Ali ja sam shvatio da je to normalno i naravno da se dozvolio, naravno da nisam imao ništa protiv, čak sam i veoma saglasan danas. Onda sljedeći šok kulturološki koji sam ja doživio je bio
da smo negde valjda u 6. kolu igrali veliki derbi protiv Barcelone. Naravno, ja s ambicijom koju uvek imam i nadam se ću imati, nisam želeo da pobedim Barcelonu i Real, najveći klubove u Španiji. Igrali smo prepodne, pošto u španskom prvenstvu obično utakmice igraju i danas u pola 1 u 1 prepodne i mislim da je to dobro za dobar termin, ljudi mogu da pogledaju utakmicu i posle toga s porodicom odu na ručak i tako dalje. To je moje mišljenje. Pokazalo se da u Španiji takođe tako misle. I onda smo odigrali utakmicu sa Barcelonom i izgubili. Nekoliko dana pre toga Rafa Šofresa, koji je veoma veliki prijatelj, bio s našim kapitenom Jordi Villacampom, mi je rekao da je njemu taj dan rođendan i da oni žele da mu priredi iznenađenje i tražio da učestvujemo sa novcem za poklon. Koliko treba, nema nikakvih problema. I onda smo otišli u našu salu, na olimpijsku konventu, da uveče i rekli su da Đordiju pravi iznenađenje, mi ćemo svi da budemo unutra, a njega će Rafa da dovede kroz parking u salu. I onda smo nas par stotina bili unutra, gala večera, šta znam, i Đorđe ulazi, koji je jedini bio nepripremljen u farmerkama i tako dalje, pale se svetla, rođendanski poklon je bio jedan prelepi trkački konj. I sad ja gledam i razmišljam, kad sam ja gubio derbi s Partizanom u Beogradu, ja 7 dana nigde nisam izlazio. Ja sam mislio, ako izađem na ulicu, svi ljudi pokazuju prstom meni. To je bilo nešto što sam ja razmišljao. Međutim, oni ljudi žive najnormalnim životom i ja mislim da je to strašno ispravno. Da život je sastavljen od pobjede i poraza i da šta god ti se događa moraš da zaboraviš što pre i da moraš što pre da razmišljaš onome što sledi. Sledeći utakmici, sledećem treningu. Tako da je to, takođe ta situacija bila velika škola za mene. Dobro, kažu da je za poraz treba da budeš zahvalan, što je to jedna velika lekcija. Samo od poraza možeš nešto da naučiš. Da li to smatrate neki kliše, recimo, tako kako vi... Ne mislim da je kliše, to je istina s tim što iz svakog poraza zaista moraš da izvučeš onu pravu povuku. Kad se radi o igračima, bez obzira na, recimo, autoritet koji ja imam kod mojih igrača, ja sam apsolutno svestan da u pojedinim situacijama oni imaju neku sumnju, ono što ja pričam. Da bi se njima objasnilo i da bi se to otklonilo što se tiče dileme, bilo kakve da imaju on ili ja, postoji video i onda se zaustavi video i pokaže se, evo ovo si ti si reagovao ovako, a mi smo trebali utakmicu na taj način. I to ja verujem nešto svaki trener radi, mislim to samo ja, to je praksa kod svih trenera, ali ja verujem da je to strašno dobar način, ali možda još bolji način da igrači shvate svoje greške kad se pobeđuju. Pošto i kad se dobija utakmica takođe ima mnogo stvari koje nisu bile dobre. I ja veoma često koristim situaciju kad pobedim upravo da bi držao onu tenziju koja je neophodna za sledeću utakmicu ili za nešto što dolazi možda za mesec dana, da nekad moraš da probaš da spustiš formu ekipi, da ne bi došlo do previše opuštanja, onda da ih podigneš u trenutku kada je to nekako. Onda idemo dalje. Rekli ste da ste klubove birali manje više intuicijom, ali kako ste birali nove igrače za vaše ekipe? Kako ste, recimo, pojedince onda uključivali u ove vaše timove koji su na kraju igrani kao timovi? Dobro, znali ste, trebali ste centra, krilo, tražili ste neke igrače prema karakteristikama, da li ste ih birali i prema ličnim karakteristikama? Dakle, kakve su ličnosti? Verovatno ne postoji jedan trener koji ne bi voleo da u svom timu ima najbolji igrač. Znači, kad bi mogli to da prevedemo, da imaš 12 Michael Jordana. To je nemoguće iz mnogo razloga, nemoguće pod broj 1 zbog budžeta koji klubovi imaju. Ja nisam imao mnogo prilike, sem prve godine u Panathinaikosu, da mogu da izaberem zaista tim koji su želeli. Sve ostale godine, naravno, su bili problemi, ali daleko od toga da se žalim, pošto radim u klubu koji ima izvanredan budžet i gazde koje obožavaju košarku i vole Panathinaikos, tako da mi je u tom smislu bilo mnogo lakše. Juventud ili bilo koji drugi klub je da radiš na način da, ako razmišljaš o nekom igraču, ne samo karakteristike koje su bitne da bude dobar košarkaš. Mnogo se raspitujemo i zovemo mnogo ljudi koji su bliski sa tim igračima, da pitamo za karakter, za navike koje ima, da li je slon da pravi probleme, da li je igrač koji je egoista, da li je igrač koji
želi da sarađuje sa igračima, da li pravi probleme treneru, da li pravi probleme klubu. Znači sve su to činjenice koje su mnogo važne i o kojima izuzetno vodimo računa. Znači nikad nismo htjeli da potpišemo problematične igrače i da kažem ne, ja sam taj trener, ja ću njega da sredim, nema nikakvih problema. Ja mislim da je to nemoguće. Ja to nikad nisam radio. Da dovedem igrača u tim za koga znam da je u drugom klubu pravio probleme i da ću ja sad sigurno uspjeti da ga ja napravim da bude bolji i da neki navike koje ima da mu promenim. Ja mislim da je to nemoguće s tim što verujem da nekad sredina, kad igrač promeni sredinu, da može da mu pomogne da bude i bolji čovjek i bolji igrač. Sad dolazimo onome što smo čuli u najavama, motivacija. Sad, vi ste jedan fantastični motivator, ne bi bili tako uspješni što to niste. Koji su, recimo, ne možemo da kažemo vaše tajne, koje su vaše omiljene tehnike kad motivirate igrače? Evo, krenut ću, na primjer, od sebe, nemojte mi zameriti, ali dam jedan dobar primjer. Kad sam prešao iz Juventuda u Real Madrid, koji je najveći evropski klub, ja sam imao 34 godine kad sam odlično trenirao Real Madrid, stigla je ta ponuda, oni su otišli 94-95 sezona. Oni su pre toga 80. godine bili zadnji put prvaci. I zvali su me i kad sam razgovarao, bio sam u Beogradu, posle završene sezone u Juventudu, moj menadžer me zvao i rekao je da mogu da idem u Real Madrid, ali da Real Madrid mi nudi ugovor na 2 godine, a uslov da budem i druge godine, da prve godine budemo prvaci Evrope. Ja sam rekao, potpiši odmah. Stani, kako da potpišemo? Zbog čega ulaziš u rizik? Teško, ono. I kažem, pa znam, oni su meni dali ekstra motiv. I ja znam da oni potpisuju zbog toga. Ne potpisuju me da budu drugi. To je Real Madrid. Znači, meni je to ekstra motiv i ja ću sigurno da nađem još više motiva. Naravno, kad smo te godine osvojili u Saragosi Evropsku ligu, onda sam ja rekao, donesite mi onaj ugovor što je +1, pa smo ga iscepali i onda smo napravili ugovor koji meni je odgovorio. Sve je to logično. Hoću da kažem da u ovom našem poslu i uopšte u poslu mora da postoji rizik, ali morate naći taj motiv koji će vas voditi. Ja ću da vam kažem jednu stvar što se tiče motiva i što sam našao u jednoj knjizi psihologije, a ja verujem da je 2 najvažnije stvari u mom poslu su koncentracija i motivacija. Motivisan čovjek nema limit. Ja to stalno igračima ponavljam. Onaj ko ima motiv, primer, kad jedan mlad čovjek, muškarac, danas smo nešto pričali tamo na tom intervju s novinarima, kad mu se svidi neka devojka, on se probudi ujutru i on je spreman sve da uradi do svega. Njegova motivacija je bez granice. I on će sve da radi da bi osvojio tu devojku. To je jedan od najprostijih primjera, ali mislim da je dovoljno objašnjeno šta može motivisan čovjek. Ja to stalno ponavljam igračima. Govorim im svakog dana da je njihova motivacija, a motivacija odmah ćete prepoznati ako dođete na trening i ono što ja volim da radim, da dam igračima neke najprostije vežbe. Najprostije vežbe, da bi vam objasnio šta to znači, je kad 2 igrača se dodaju, ja kažem samo direktan pas. A onda onaj igrač uzme i doda loptu u polje. I onda on nema koncentraciju. Ako nema on koncentraciju, njegov prvi problem je što nije motivisan za taj trening. Vjerovatno ne ide glavom na drugom mjestu. Kad je glavom na drugom mjestu, ne može da radi. Jer mi posle toga, treneri, počnemo da radimo ozbiljnije stvari koje iziskuju zaista vrhunsku koncentraciju na treningu. Bilo da se radi o napadu, nekim šablonima, akcijama, dosta kretnji, da treba da razmišljaju, bilo da se radi o odbrani, rotacijama odbrani. Znači, takav igrač koji nema koncentraciju na početku treninga, ne može da odradi trening. I onda imate 2 stvari, da zaustavite trening, da ih zamolite da se koncentrišu, 1, 2, 3 puta, ako to ne prolazi, onda lepo kažete, stanite na liniju i onda oni lepo odrade kondicioni trening. I vi ste nešto dobili od tog treninga. Inače, ako pustite ih da rade na način kako su radili, bez koncentracije, taj trening vam ništa ne valja, onda ih bolje pustite da idu kući. I ja to veoma često radim, jer tog trenutka kad počnem da ih kažnjavam, a imao sam situaciju, na primjer, da sam davao 10, pa 20, pa 40 sprinteva i trče. I to mora da trče sprint svi, jer ako jedan ne trči, a obično je jedan igrač kriv za to, ali sad pričam o onome što je grupa. Ja želim da oni reaguju na njega, ne da ga je trener kazna. Nego vi razgovarate kada je to slučajnicu, ti kao kapitan, sad igrač pita njega, zbog čega mi svi trčimo zbog tebe? Jer to je grupa, to je tim. Znači, kažnjavanje tima, ne jednog igrača. Meni je najlakše da tog jednog koji je, da ga slonim i onda, ali ne, mene interesuje grupa. S druge strane, postoji jedna stvar, pogotovo u
iskusni igrači, kad se radi pripremni period i kad je teško, kad je trening naporan, da dolazi do gunđanja i da krećemo. Zašto ovoliko radimo? Ne moramo ovoliko da trčimo. Zašto ovo, zašto ono? Način da vam taj igrač ne remeti trening je sljedeći, da ga pozovete sa strane, porazgovarate s njim i vidite da li možete da utičete, jer on svojim buđenjem utiče na ostale. I vi nemate trening koji ste planirali. Dolazi do loše atmosfere, odmah neko ko je psihički labilan se njemu pridružuje, pravi se grupica, jedna grupica, druga grupica, dolazi do problema unutar tima, ima igrači koji žele da rade, koji su spremni da rade, imate igrači koji nisu spremni da rade. I onda je najbolje da porazgovarate, ako ne možete, onda nađete način da kažete, dođi da te pitam nešto i napraviš, što bi ja rekao, fintu, kao da razgovaraš s njim, a ovi ostali rade. Znači, morate da budete spremni za te situacije koje su u našem poslu svakako. Dobro, onda sljedeća stvar je egoizam igrača koji igraju, naravno i vi ste bili igrač, a naravno i na neki način vaš egoizam. Vi ste velika ličnost, vi utičete na klub, vi možete puno da izgubite ako recimo stvari ne važu. Kako baratate sa egoizmom igrača i vlastitim egoizmom i naravno pre svega i odnosima, rekli ste, sa gazdama, sa upravom kluba. Kako pronaći ovu ravnotežu između svega toga što smo rekli? Naš veliki trener Mirko Novosel je jednom prilikom rekao da trener ceo život ima borbu. Ima borbu, kao što ti rekli, s gazdama, ima borbu sa sopstvenim igračima, ima borbu s protivničkim igračima, ima borbu s protivničkim trenerom, ima borbu s navijačima, s protivničkim navijačima, ima borbu sa novinama. Ima borbu normalno kod ovdje kući sa ženom. Sa svima. I onda ako nisi spreman za tu situaciju, onda si u velikom problemu. Sve te borbe su u znaku navode. Egoizam je nešto što je u životu prisutno. Moj jedini način koji ja pokušavam da rešim probleme je da razgovaram direktno, gledajući oči svakog igrača i da ako ima doza egoizma, da budem direktan i da mu kažem da ja to mislim. I očekujem od igrača također da mi kaže ono što misli, to je veoma teško postići. Da se razumije. To je mnogo teško je postići da očekujete da će igrač da zaista bude iskren prema vama. Ali ja ne znam drugi način, nikad nisam išao iza leđa, imao sam situacije gdje sam reagovao, gdje dolazi do problema između recimo dva igrača i onda ih pozovem obojicu, ali nikad nisam dozvolio vama da pričamo o Juretu ako Jure nije prisutan. Znači, nemojte mi dolaziti da mi pričate o Juretu, pa čak i dobre stvari, ako Jure nije prisutan. Mora da bude prisutan tu da bi mi razvili i da bi imali pravi odnos. I to je, ja mislim, jedini način koji ja koristim, a egoizma ima. Sad pozitivan egoizam, to je kad igrač želi da bude agresivan i želi da pobeđuje. Kad ekipa ne trpi zbog toga, nego kad ekipa dobije se. Znači, to mora da se razlikuje. Ja imam sreću da imam igrača koji je najbolji igrač, koji je kapiten, koga sam ja izabrao, nije najstariji. Jer u ekipi imam dva igrača koji su po stažu i po godinama stariji od njega, ali ja sam izabrao zato što sam mislio da je on zaista ličnost koja može da bude kapiten. Pričamo o Diamantidisu, koji je oličenje izvanrednog igrača i oličenje osobe. Ja imam sina 12 godina i volio bih da moj sin bude kao on. Po svim ljudskim karakteristikama kakve on ima. Jer ta skromnost u odnosu na ono što je postigao i ta briga o saigračima, ta briga o svakom čovjeku u klubu, o ekonomu, o našim predsjednicima koji imaju 80 godina je nešto što je zaista retko sresti. I onda kad biraš kapitena tima, probaš da ti kapiten tima bude zaista primjer u svakom pogledu. I on jeste i utoliko je meni lakše da radim ovaj posao na Nikisu koji radi zahvaljujući njemu. To je sad neki novi Željko Obradović. Ne znam da li će, mislim da on nije zainteresovan da se bavi trenerskim poslom. I onda je bolje da se ne bavi. Čim nema tu ambiciju, čim ne voli, bolje može da radi neke druge stvari. A inače, ja sam strašno ponosan na činjenicu da preko 20 mojih bivših igrača koji sam ja trenirao su postali treneri, da su mnogi od njih postali veoma uspješni, osvajaju titule i da i dan danas zovu da se čujemo i da oni kažu, coach, ja se sjećam ono što si ti radio pogrešno, mi ne radimo tako.
To sam pitao Diamantidisa, da li vi u njemu vidite sebe, kako što ste rekli? Pa dobro, on je sigurno moja produžena ruka na terenu, on apsolutno u svakom trenutku zna kako treba da vodi tim. To su konkretne stvari što se tiče same igre, znači šta je ono što nam je potrebno u napadu, šta je ono što nam je potrebno u odbrani i s te strane zaista imamo fantastičnu saradnju. S druge strane je veoma važno da on kao kapiten posle toliko godina zna pravi trenutak da izabere ako treba da nekoga iskritikuje. Ono što bih ja još volio da kažem u odnosu igrač-trener je da vi imate u košarkaškom timu obično neki 15 igrača. Pojavljaju se neki juniori u toku sezone, možda dolaze nekih promjena, ali otprilike je to, 15 igrača. I tih 15 ljudi su apsolutno različiti. Njihova ljudska i emocionalna inteligencija je kod svakog od njih apsolutno različita. Vi morate da nađete način da svakom od njih priđete da vam veruje. Znači, na jedan način razgovarate s jednim čovjekom, s jednim igračom, na drugi način razgovarate s drugim. A onda na treći način razgovarate kad je grupa i kad je ekipa ispred vas, celo. Znate kad je dobro da nekog od njih prozovete ispred celog tima, a znate kad je dobro da nekog od njih pohvalite ispred celog tima. Jer mi smo na kraju kraja ljudi, ima jedna stvar koju je čuveni trener Barcelone Pep Guardiola rekao i koja se meni strašno svidjela. On ne voli da njegove igrače zove profesionalcima, mada oni u suštini to jesu. On njih savjetuje da izađu da se igraju. Ja kad sam razmišljao o tome, zbog čega on potencira na tome, to je suština da su mnogo važni ljudi nego što je profesija njihova. I ako imate takav pristup, ako priđete igračima na način da oni vide i da osete da šta god da radite, čak i ako ih kritikujete, da je to način da im pomognete. A ja sam to moje igrače ubedio i siguran sam da oni znaju. Bez obzira kad mene ljudi gledaju utakmicu, odnosno ja sam sebe kad vidim, ja ponekad pomislim sebe da li je normalno, najiskrenije. Znači to što radi na utakmici, ponekad kad vidim sebe na videu, ne mogu da se prepoznam. Ali to je situacija utakmice i ja sam apsolutno svjestan toga, ali ono što je mnogo važnije, igrači su svjesni toga. I mislim da je mnogo važno da oni shvate da potezi trenera, potezi mojih saradnika su usmereni samo na pomoć njima. Još jedna stvar koja je veoma važna, ja mislim da u našem životu ne postoji, makar meni, veća emocija nego da gledaš svoje dete da nešto radi. Ja imam ćerku koja ima 26 godina i imam sina od 12, sa istom ženom. I pošto je Anja moja putovala sve vreme s nama gde god sam ja radio, ona je u Španiji recimo krenula da igra taj neki flamenko i onda naravno na proslavi škole ja sam otišao i meni je strašno neobično bilo da gledam Anju kako to igra i bio sam strašno zaista u tom trenutku osjećao veliku emociju. A pre neki dan sam gledao mog sina kako igra košarku i on voli, mislim da je to nešto što je najveća emocija u životu, da gledaš sobstveno dete. I onda ja kad razmišljam, kad kritikujem moj igrača i kad viknem na moj igrača, onda veoma često kad sedim kod kuće, ja razmišljam i to je nečije dete. I to je nečiji sin. I on ima majku i oca, a ja sam možda bio grub prema njemu u određenom trenutku. I verujte mi da to nije lako, kada razgovaraš sam sa sobom. Ali, posao je takav. Posao iziskuje jednu disciplinu, jednu čvrstinu i nešto što vi morate da date igraču, pogotovo ako nema neke karakteristike za koje ja mislim da su neophodne da bi mi došli do određenog rezultata i do određenog cilja. Jer ja imam običaj da kažem, a to verovatno i svi treneri govore igračima, kad igrači se ne bore dovoljno, kaže, ja ne treniram devojčice, vi ste muškarci, a suknjice ćemo sutra donesemo na trening. Tako da morate reagovati u pojedinim trenucima na način koji je jedini ispravan da probudite kod njih nešto i da shvate da moraju da igraju žestoko, što bi rekli. Sljedeća stvar su, to ste već više puta pomenuli, emocije. Vi ste majstor emocija, sami ste rekli, strašno emotivno i pratite vaše mečeve. Da li se sa time igrate? Da li vi, recimo, konkretno i kreirate neke emocije
da bi postigli recimo sa vašim timom? Ili je to sve samo stvar neke intuicije, nekog predsjednika? Ne, ja nikada namjenski neke stvari, jer intuicija i spontano radim sve što radim. Znači, ima sem situacija za koje zaista su neophodne da se odreaguje nekad i da u grupi kakva je košarkaška ekipa najpogrešniji način je da vi krenete da pravite autoritet i da krenete od najmlađih igrača. Što je velika greška većine trenera. Oni neće da se ulaze u sukob sa najvećom zvezdom, oni neće da igraju najveću zvezdu šta god da radi, a ja sam od prvog dana kad sam vodio Partizan i kad sam imao dva velike igrača, Sašu Đorđevića i Danilovića, direktno na njih išao. Jer mi je bilo jasno da ako oni budu igrali, ako oni budu na nivou kome je potrebno, da će svi ostali da igraju. I ako ja prozovem najbolji igrač na treningu da ne radi dobro, onda i onom koji je najslabiji tamo sve savršeno jasno. Ja mogu da vam dam ne znam koliko primjera u svim klubovima u kojima sam radio, da sam odmah na početku rada imao problem s najboljim igračom. Imao sam problem kad sam otišao u Real Madrid, izašli smo napolje da trčimo, također nema priprema planinskih i onda igrači trče i sad ja gledam moje igrače, stojim sa mojim pomoćnim trenerom, prvi trening u Real Madridu. Sabonis, Arlaukas, Irjukov, Antonio Martin, sve velike imena. I trčimo na atletskoj stazi, ali trčimo onaj deo gde je fudbalski teren, unutra. I gledam tri gospodina sa ovolikim stomacima, imaju 50 godina, trče onaj veliki krug spolja. I oni trče brže od mojih igrača. Ja pitam ovog pomoćnika, tebi ovdje nešto nije u redu, što? Sad on je tekst počeli da radimo, prvi dan, mada smo pripremali se 15 dana zajedno, pa dobro, kao prvi trening, ajde ja pustim, malo ide, onda pogledam, Sabonis stavio naočare za sunce. I drčiću. Ja pređem posle tog prvog uvodnog dela stretchinga, pitam njega, gde si ti nalaziš? Sad on me gleda, pitam gde si nalaziš? Gde si nalaziš, šta radim? Trening. Misliš ti da je to ispravno na treningu naočare za sunce? Skini to i nemoj nikad više da radim. Znači, on je bio najbolji igrač, on je bio, bez tog čoveka mi bi bili smo prvaci, bili bi verovatno 35. Ali ja ne znam drugi način. I za mene je svejedno da li je stavio najmlađi igrač ili Sabonis. To je nešto što se krši sa pravilima ponašanja jednog igrača na treningu. A onda ta grupa oko Sabonisa, ili on čovjek imao zaista veliku povredu skočnog zgloba i nije mogao da trči. I onda sam ja s kondicionim trenerom shvatio da moram da razbijem tu grupu, njega zamolio da ne dolazi na te treninge nego da ide u bazen, a Jure zna da u bazenu su mnogo teži treninzi za igrača nego da trče napolju. Poslao sam njega u bazen, a ovu trojicu sam rekao, vi ćete sad na čelo tamo. Stavio sam onim Santosom koji je bio dugoprugaš i koji je bio u rangu Franja Mihalića. Tako da sam taj problem rešio na taj način. I morate uvek da shvatite jednu stvar, ja govorim stalno i mojim mlađim kolegama. Nemoj da gledaš igrača i njegovo lice, i zove se tako, nego gledaj šta si postavio kao radni zadatak i kako on radi. Ako pravi grešku, ispravi. I to je najteži deo našeg posla, korekcija. Svaki dan moraš da koriguješ igrača. Svaki dan. To bude dosadno i to bude naporno. Ali ako to ne radiš, onda nema svrhe ni trening, ni rad koji ulaže. Dobro, Franja Mihalić sicer dobitnik srebrne medalje v maratonu leta 1936 na olimpijskih igrah. Samo za to. Zdaj, još jedno pitanje. Više godina, sad već radite u Grčkoj, više od 10 godina. Grčka se strašno promenila za vreme, mislim, i kod nas se prati naravno sa strahom. Šta će se dogoditi? Da li to utiče i na vaš rad? Ne, najiskrenije ne, iz razloga što je specifičan klub, što su gazde braće na Kopulos, koji preko 20 godina su već vlasnici i oni imaju svoj privatni biznis, farmaceutsku industriju i oni su praktično ljudi koji svog džepa sve to plaćaju. I onda nema, budžeti variraju gore dole, ali najbitnije je da Olimpijakos potpiše jednog dobrog igrača, onda nema problema. Pošto je rivalitet zaista. Ali najiskrenije, ako imate dva čovjeka, odnosno tri su brata, ako imate gospodina Pavlosa koji ima 82 godine, Tanasis 79 i onda u toku 7 dana, kad ste otini, Tanasis dođe 5 puta na trening uveče.
i priđe i meni i svaki igraču da pita jel vam treba nešto. Onda vi morate poštati. Onda ljudi mene pitaju gdje nalazim ja motiv. A gledaš čovjeka koji ima 79 godina. Ja ne znam kako ću ja da izgledam 79 godina, najiskrenije. Nadam se ću biti daleko od ovog posla. Nadam se ću negdje neki štapom za pecanje, neka riba, šešir moj i to, ali moraš da ceniš to i zaista se u tom smislu ne menja. Osjeća se naravno posljedice krize, ogromna je kriza. Na sreću, kod nas se to ne osjeća, ali bit će interesantno ovih dana. Ja čekam odgovor njihov da vidimo šta će biti plan za sljedeću sezonu. Na sreću tim je oformljen, samo 3 igrača su završili ugovor, sva 3 grčka Stilica, Focica, Carisi, Perperovu i pošto mi u Grčkoj imamo pravilo 6+6, verovatno će biti ponovno potpisani i sad pod kojim uslovima, to je već deo kojim se ja nikada ne bavim. Dobro, pre nego što idemo na pitanja slušalca, samo još nešto odluke. Sad vi naravno imate odluke koje primate na dugi rok, ali recimo kad gledamo neku utakmicu, tu su recimo odluke koje trebate u sekundi, stotinki da prenesete na igrače. Sad, kako odlučivate? Koja je ova tehnika koju primjenjujete? Daću vam primjer, možda, ako je neko gledao, ako prati košarku, mi smo 2009 igrali finale Evropske lige na Final Fouru u Berlinu protiv CSKA. Prvo problem smo vodili 20 razlike, igrali izvanredno i došli u situaciju da na 6 sekundi do kraja na 2 razlike za nas CSKA ima loptu. Uvek odluka šta trener da radi. Ja imam pomoćnika koji je 12 godina moj pomoćnik i koji ima pravo i za koga sam siguran da uvijek želi da mi pomoći. Znači, nemam nikakvu dilemu, verujem mu, najviše od svih, i uvijek su između nas dvojica rastaviti u tog utakmice. I on će uvijek da kaže, ja ću da mu kažem, Beži, nemaš pojma, ali ću mnogo puta od tog utakmice da ga poslušam. U tom trenutku mi smo razgovarali, imali vremena za time out. Ono što je najbitnije, ja sam doneo odluku i vratio sam se i saopštio igračima na način da oni veruju da je to najispravnija odluka. Jer sam ja rekao, momci, idemo da branimo ovu zadnju loptu. Ja sam to rekao na način da je njima savršeno jasno bilo da je to najispravnija odluka. Naravno, meni je to lako sad da kažem, jer smo mi dobili utakmicu, Šiškauska je šutno promašio, mogao je da ubaci, ali ja sam u tom trenutku, moj rezon je bio 6 sekundi do kraja. Ako napravimo faul, ja dajem jednom od najboljih šutera slobodna bacanja i on može da, ili mislim da je bilo možda i pola koša, sad se više ne sjećam. Ali u svakom slučaju, odluka je bila da probamo da branimo, jer ćemo iznenaditi, oni su čekali faul. I znači u takvim trenucima, bilo da je napad ili odbrana u pitanju, ti moraš da reaguješ i da doneseš odluku da igrači koji te slušaju veruju da je to najispravnija odluka. I daću vam još jedan primjer iz play-offa grčkog prvenstva ove godine u 4. utakmici. Vodili smo u finalnoj seriji 2-1 protiv Olimpijakosa i u prvom minutu utakmice se povredio Diamantidis, naš najbolji igrač i kapitan tima. Izašao, ja sam vidio po njegovoj reakciji da je verovatno ozbiljna povreda. Prišao do klupe, zagrlio se i rekao se, smiri se, čak i povređen, moći ćeš da nam pomoći. Do polovremena niko iz stručnog štaba mi se nije obratio, ni doktor, ni fizioterapeut, niti sam ja pitao, niti sam obraćao pažnju. To je reakcija koju mora tim da vidi. Ja kao trener ne dajem mu značaj, on je najbolji igrač, ali vi ste tu, vi ostali morate da igrati. Kad sam ušao u slučajnicu na polovremenu, krenuo sam odmah držim sastanak i moj pomoćnik Dimitris je rekao, čekamo Diamantidisa, otišao da primi injekciju. Moja reakcija je bila, kakav Diamantidis, igramo bez njega. Ja sam ponovo dao timu poruku. Najbolji igrač nije tu, nemojte da čekate njega, vi morate da dobijete utakmicu. On se vratio posle par minuta i izašao da se zagreje, ispostavilo se da pored injekcije koju je primio ne može da pomogne timu. I odigrali su utakmicu, produžetak gde moj drugi rezervni playmaker je morao da igra 42 minuta i odigrao verovatno najbolju utakmicu u sezoni. Tako da su to situacije u kojima igrači pre svega moraju da vide odlučnost trenera, moraju da vide da postoji problem, ali da ima rešenje za taj problem.
da jednostavno u novonastaloj situaciji vi imate rešenje za koje svi veruju da je najbolje rešenje u datom trenutku. A kako reagirate ako se to rešenje onda ispostavi kao nešto što se nije... Dešava se, naravno. Mi smo pričali, kako, ljudi pamte recimo to finale prvo koje sam ja osvojio s Partizanom, da je Saša Đorđević dao koš u zadnjem sekundu. A ja ću da vam dam ne znam koliko utakmica koje sam ja na isti način izgubio. Onda prve godine su mi posle i par godina posle toga stalno govorili da sam ja Srećković, da sam pobedio to na sreću, ali niko nikad nije dao taj primjer kad sam gubio utakmice u zadnjih sekundama. I to smo Jure i ja imali razgovor posle pobede Panathinaikosa na Olimpijom u Atini ove godine, gde sam mu rekao upravo to. Sve što dobiješ na jednoj utakmici, izgubit ćeš na drugoj i obrnuto. Znači, to je pravilo, 50-50. Ima valjda gore neki koji gleda i sve reguliše, ne znam.